Šta je, Deja, pa daj, ostavi me. Ko te odira? Šta? Ko te dira? Pa niko, tu tražim, tražim tu, šta ti je? Šta imaš u jaki? Šta? Ništa nemam, pa što vi mene terate tu da ja sam uzeo? A što si šetaš nisam, po kući? Pa šetam se svugdje, rešava se. Ajde, smerno da komčaš jakno. Što? Što bi se? Ja imam svoje pare isto. Pa da vidim koliko imaš. I zato mi da mi neće krast niko. Da vidim koliko imaš. Ko, šta? Ajde, od kopča jakno. Imam 5000. Od kopča da vidim. 5-6000 imam pa svoje. Pa da vidim. Što? Pa što mi je dao? Otkud ti 5000 kada još mali? Ja imam jaka, uzimam, kazino sam uzeo i to. Ja ti nisam stvarno uzeo, stvarno ti nisam uzeo pare, rekao bi ti što bi ti ja uzimao svoje. I vidim da mi kradu i tražite po tamo po radionici mi tražite pare. A ja vidim da imaš sad ovde pare. Pa nemam tvoje pare, sam ti rekao, nemam. A izašao si odavde. Šta? Tražim, čekam na WC da idem, tu sam šetao, ovako šetam. Dejan, vidi, uzet ćete moje pare i pomislit ćete. A šta će ti nož? Ja imam sad to, čuvam za Božić i to. Šta će ti nož, Mateje? Šta, kakav nož? Šta će tražio nož da nešto tražim nož za jez, da si namažem euro krem, pa šta vi mislite što za svaku... Ajde vidim koliko imaš para, viš puniti džepove. 6000 ima! Ovdje nema 6000, ima više ovdje koliko para, ima? Pa vidi ti se pojaki da ima 7000. Više. Ajde pokaži. Pa neću tražiti, pa, 6-7, što bi tražio kad nisam vaše pare uzimao? Pa koliko, evo ako ima 6000 odmah te pustimo, ako nema više, 6-7. 7 ima, 7000 ima. Da vidim, brate, vidimo. 7000 ima svoji. Pa dobro, otvori da vidimo samo. Prvo 7000 stane po džepovima, ne stane ovako. Šta? Pa ti držiš ovako, znači ima više od 7000. 7000 ima svoj, sam stavio 7000. Dobro, nećemo ti uzeti, šta ćemo te opljačkati ovdje, pa nema pišto da te opljačkati. Ajde, ako imaš 7000, što bi ti uzeli pare? Da. Pa tvoje si, pa da vidim. 7000. Pokaži koliko ima samo. Nisam 30000, ja nemam 30000. Pa pokaži samo koliko imaš. Pa pokaži samo koliko ima para. Što bi ja kazao, stvarno? Pokaži samo koliko ima para, eto, ne trebaš. Evo, imam soma dinara. Soma? 7000, to sam ja, misliš da nisam ja uzeo kazinu, ja dobio 4000 sam dobio. Dobro, evo ti je pun džep. Da, pa jest, ali nemam ja 30000. Zato, ali vidim da tražite, da tražite. Ne, ali šta ti je ovo tu, evo vidi, šta ti je tu? Šta? Tu? Pa šta ti je, da? Da. Ma ne, ispod jakne. Ispod jakne, šta ti, otkopće samo jaknu. A što bi vam tražio? Samo otkopće jaknu, sve to. Ne, ali ti znaš šta radis. Jaknu. Ne, ali ja znam da mi hoćete da uzem, ja meni ću da uzem što bi ti ovo, što bi ti ovo za pare? Šta bi ti ja uzimo tvoje pare, bože me kurec. Samo pokaži da ima 7000, to je to. 7000. Eto, samo pokaži imaš 7000. Ja sam čuvan to sada za 25, pogodio sam. Dobro, ja sam čuvao pa ste uzeli. Da, ja uzeo ti nisam. Pa otkopće, ajde im koliko imaš para. Samo otkopće jaknu, eto, samo ovo napravi. I to je to. Ja, idemo, sad stvarno, 7-8, ne znam koliko tu mi je. Kako ti možeš toliko kad imaš nosa mali? Mislim je dao 1000. Dobro, sad si se sjetio iznosit pare kad tražimo pare. Zato što mi tražite pare, što ćete mi uzeti moje pare, zato što se ogroženi osjećam sada. Stvarno, ogroženi se sad osjećam. Ajde, pod kom ti samo jakne, jel? Ogroženi se osjećam. Dobro, da imamo koliko imaš pare. Ja to čuvam pare već 3 mjeseca, sad sam mjesec dana čuvam kad sam čuo da će biti kućica ovo. Ali koliko si budžet dobio? A? Ne znam. Mali budžet je dobro. Mali budžet. Na ovaj put, ali ja čuvam to 2 mjeseca, ja kupiš, ne mogu da kupio si krem, ja sam... petit, keks, 360, 180. Šta je to? Ja 1000 potrošim. Ja 1000 potrošim. Mm-hmm. A 1000 stavim na stranu. Uvijek. Ja 1000, pa i podijelio si, nisam, ostao si bez para danas kad si mi dao. Koji? Mi kad si pozajmio pare. Krle je dao mi. Krle je dao mi. Krle je dao mi. Dobro, koliko imaš para? Para. Krle je dao mi. Pa dobro, dimo koliko imaš para. Ja ti nisam uzeo pare. Sam dobro, dimo koliko imaš para. Od kopče jakne do kraja. Evo, 10.000 moj. 10.000, to je ta kesa. To je kesa. To nije kesa tvoja, to je moja kesa od prodavnice. To je moja kesa, ja ti nisam uzao. Ja nisam uzao pare, stvarno. To su moje pare. Nisu tvoje pare. To su moje Dejan pare, ja ne dam moje. To je 1, 2, 4, 8.000 je. To je moje kesa, moja je kesa, ja sam ali uzeo... Ali rekao si da imaš 5000, kako ne znaš koliko imaš para? Ne znam koliko, 8, Miki mi je dao 1000, dao prošle nedelje kad je pogodio. Alo, ovo ono. Dođi ja ovdje, čuješ? To su moje pare, ja čuvam te pare. Već, kad uzeo ovaj imali, pare. Kad budeš imao ovo, da sam ja uzeo, onda reci, idi gledaj snimati. Pa kamere će pa reći, pa hvala Bogu. Pa nek ti vam kažu, pa uzeo ovo snima, nek ti kažu. I pa vidite, kaže, kaže Šteko je 2 mjeseca ovo. I vi ćete sad mene uzimat pare moje. Kaže Šteko je 2 mjeseca pare. 3 mjeseca imam svoje pare. 3 mjeseca. To nije. Kako ti nije sramota? 8000 čuvam, Deja, nisam ti uzeo. A kako ti nije sramota? Sramota? Kad ti nisam uzeo moje... Ja sam gledao, ovo ista kesa, vaša kesa.
To je moja kesa, to je moja kesa. Dobro, tvoja kesa je pare. Moja kesa od prodavnice, od iste kese. Koja je kvota da on mogu za ovaj period da skupi 10.000 minuta? 3.000, pa kako imaš ti 30.000? Pa nakon da kodski dobio 4-5.000. Kad si da? 4-5 kad sam igrao mjesec dana nazad. Sa ovim, ko sam igrao, sa Nikolom. Sam pogodio. A kaže njegove pare. Sam bio u hotelu prodavnici. 4-5.000 sam dobio. Tu nema 30.000, tu je 8.000. Pa što ću ja tebi, dosta da sam pokažu svoje pare. Svoje. Ja sam svoje pokazao pare, okej? Okay? Ej, ja to mogu vidjeti, ja šparam to pare, šparam mjesec dana. Evo, kupio Marijani sad i plan, on vodi. Ja imam uvek para, prošle nedelje 1000 eura, 1000 dinara sam da, kupovao Marijani sam 1000 dinara sam mi dao, meni boli kurac za to. Jer ja imam... Evo, ja ću samo reći, nebitne su pare. Dejan, nebitne su pare. Nebitne su pare. Da, nebitne su. A ne znam kako ti nije sramota. Ja te mogu gledati ovdje. Ne možeš me gledati ovdje. Gledate, mogu ti gledati. Još te kažem ti nisam. Ne možeš me gledati ovdje. Znaš zašto? Pa gledam te, Dejan, non stop ti gledam. Zato što imaš muda to da uradiš. Ne muda, nego koliko si sitan kao čovjek. Razumeš? Nije to. Ti skupljaš pare. Pa i ti skupljaš. A što si mi ukrao? Pa evo svi govore da si ukrao 30.000 govore. Ti krle ste mi ukrali. A to je 8.000. A ti krle ste mi ukrali. A gdje su ostale pare? Kod krle ta je druga polovina. Nisam uzeo. Nije. A gdje je krle? Sad to bi bila polovica, to bi bilo 15.000. Kad je uzeo? Kad ste uzeli? Ja ti nisam uzeo krle. Ja te lepo pitam. Krle, ja ti gdje? Ja ti krle jeste, kad je uzeo? Ja ti ne znam, jer nemam ništa s njim. Nije tu iz Rajskog. Ja nemam ništa s njim. Ja sam imao uvek u pitam ga šta ćemo nož, kaže da namaže Rajski vrt. Dejan, budeš imao, reci mi, stvarno, ja idem uvek u Rajski vrt, znate da idem dva mjeseca. Ostaćete gladni do kraja realitija. Pa ja imam dva mjeseca u Rajski vrt. Šta ne ideš na WC sad? Pa ova je unutra, tu ti je. Nije niko unutra, prazni ti je WC. Sandi, druže, ukrao 10.000. Ukrao pare, ova je. I ja sam kapiran, ja 12.000. Ukro je pare. A kak ti ja uzeo? Ukro je pare. Sad smo ga ulovili s parama, kaže njegove pare. Ne, ja sam ga slao po moje pare. Ne, ovo nisu tvoje pare, izvadio kesu punu para sad. Ja sam svoje kazino imao. Ti si mi dao prošle. Jel imao Sandi pare u poslednje vrijeme? Ti si mi dao 1000 dinara. Šta je, ako ga nema? Ja imam uvek kazino sam pogodio. Da si tražio 300 dinara da mu nisi dao. Ja tražio njega 300 dinara. Pa to kažem, da ti nije dao. A imao 8000, evo sad smo našli. Pa uvek ti dam pare, kak ti nisam dao te pare? Pa danas mi tražio, kak ti nisam dao pare? Ma daj još jebim mene. Mene u krle tamo ti. Bedake, ja ti nisam dao pare, uvek ti dam. 2000 potrošio. Za frižera ti potrošio. Ja u radionicu imam i nož kod mene. Bedak! Nije, nije u radionicu. Nešto tamo je car, hoće da me bije. Gdje je krve? Sad ću...